Uvek postoji ta jedna stvar koja nas uvek sprečava da ostvarimo naše ciljeve i budemo još bolji, a to su loše navike. U ovom videu pričamo o tome kako razbiti loše navike. Kada shvatiš šta želiš, u roku od 3 do 5 godina možeš to da ostvariš. U 95% slučajeva možeš to da ostvariš. Samo zavisi koliko si fokusiran i koliko jako želiš to. Najveća prepreka u ostvarenju bilo kakvog cilja su loše navike. Loše navike dolaze od samog detinjstva, sa lošim načinom života, nezdravim načinom života, do nekog tineđerskog dela života gde dolaziš u kontakt sa ljudima koji puše cigare, puše lutru, šmrču, znači alkohol. Sve su to neki poroci koji mogu da te odvuku u jednu stranu, ali možeš da im kažeš ne. I možeš da naletiš uvek na neke loše stvari koje te mogu povući, ali pitanje je šta ti želiš i koji je tvoj krajnji cilj. Jer pazi dobro šta želiš, to će ti se ostvariti, to je sigurno ako stvarno imaš jaku volju da nešto stvoriš ili napraviš. Ja sam se doselio u Novi Sad sa nekih 20 godina, 20, 21. I tu kad sam počeo da radim po noćnim klubovima i kada su krenule žurke, sad zamisli svaku noć, 2-3 godine ti ideš na aftere do 5, 6, 7 ujutru i dolaziš kući, ustaješ u 1, 2 posle podne, non stop zajebancija, non stop cirkanje, non stop sprdnja, non stop nezdrav način života, ali žurka je non stop, 24-7, znači sve ima svoje, ali opet zavisi šta ti želiš da ostvariš. I ako sam ja 2-3 godine mogao da živim tako, i posle toga da se prebacim u totalno drugi način života, gde se ustaje ujutru u 6-7 sati, ide se na trening, ide se na posao da se radi, čitaju se knjige, uveo sam meditaciju s vremena na vreme, znači sve neke zdrave navike sam zamenio, to jest izbacio sam loše navike i zamenio ih dobrim navikama. I to nisu loše navike koje su bile tu ponekad, nego to je bio način života koji se živeo nekoliko godina. Znači sve može, bukvalno sve može da se promeni. Ne mogu samo loše navike da se odbace. Jer ti kad odbaciš nešto, moraš to popuniti sa nečim. Zato od samog starta razmišljaš, ako nešto izbacuješ, šta umesto toga dodaješ da ti popuni taj dan. Nekad nisi ni svestan kako ti samo nekad loše navike dođu u život. Naprimer, ti želiš jednu stvar i ideš ka toj stvari i napravio si 10 koraka unapred i onda kad staneš, skontaš da ipak tu moraju da se prave neke promene i da si ti u tim koracima kojim si išao ipak navukao neke loše navike ili loše osobine koje bi promenio kod sebe. I to je skroz normalno i to je skroz okej, jer bitan je taj progres, nebitno koliko je, i ako je mali, zanemarljiv, opet je progres. I to je najbitnije, da se non stop pravi neki progres i da bukvalno ideš, to ja kažem, skidaš sa ramena sve prepreke i probijaš se, razumeš, u gardu, kroz život. Nekada nalete loše navike, ti ih se rešiš, nekada ti dođe da ti krene sve glatko, onda samo uzimaš, uhvatiš i crpiš koliko možeš. Sve što je utabano, razbijaš pitanjem, pitaš sebe, ej, šta ja mogu da zamenim s ovim, kakve su moje dnevne rutine, kakve su moje dnevne navike, šta mogu da poboljšam, šta mogu da promenim. Samo to pitanje kada ti postaviš sebi, dobit ćeš neke odgovore i dobit ćeš neke opcije koje možeš da primeniš kod sebe. Ne postoji osoba na ovom svetu koja ne može da se odupre lošim navikama. Pitanje je samo koliko ti jako želiš. Meni su najjači likovi koji, na primjer, ono, sede u stanu, na znači, samo kad se setim, nasmejem se. Znači, sede u stanu i kada ti sa njima pričaš, da, stvaramo, kidamo, napravit ćemo ovo, biznisce da cveta, samo polako. A onda dođe i zapali 6 cigara jednu za drugom, popije 10 piva, ode spava, ustane ujutru i ode da radi neki fizički posao ili nešto što apsolutno nema nikakav napredak, niti mogućnost da možeš da napreduješ u nečemu. Nađeš se sa tom osobom posle mesec dana,
ta osoba ti isto kaže, ej, to je to, idemo, stvaramo, pravimo keš, pravimo, prođe godina, dve, tri, pet, ti ljudi su i dalje ostali tamo gde su bili. Niko neće zameniti loše navike vama, uzeti vas za uši ovako i iščupati vam loše navike osim vas samih. Ako hoćeš da praviš u životu nešto, moraš da imaš vojničku disciplinu. Bukvalno vojničku disciplinu. Da isečeš sve loše što imaš kod sebe i da non stop gledaš kako da napreduješ. Naravno, svi smo mi ljudi, ne možeš da živiš kao robot. Normalno da ćeš da se opustiš i da se zajebavaš. Ja prvi volim da se zajebavam, da se družim, da izađem. Ali to su sve minimalne neke doze koje ja sebi dozvoljavam. A najveći deo je fokusiranost na učenje, edukaciju, istraživanje i posao. Tako se napreduje. Zato kada čujem da neko ima loše navike i da sam sebe ubeđuje da će prestati od sutra, od ponedeljka, da kreće da trenira od ponedeljka, koliko ste puta to čuli, ne verujem nikom. Znam da svako može, ali ne verujem nikom da će to uraditi dok to stvarno ne uradi. Jer očigledno je ljudima mnogo teško da preuzmu stvar u svoje ruke za svoj život, da se reše loših navika i fokusiraju se na nešto mnogo lepše i konstruktivnije za njih, a i za cijelu okolinu oko njih. Svaki put kada ne radiš nešto kako treba, tada pristupaš stvarima sa kojima se do sada nisi susreo, iz kojih naučiš nešto novo kako bi popravio to što smatraš da nije dobro kod tebe. Ljudi imaju neverovatan kapacitet kada se sretnu sa stvarima koje ne znaju, da neverovatnom brzinom to nauče i usvoje. Ali isto tako, koliki imaju kapacitet, toliki imaju i strah da prihvate nešto novo, da nauče nešto novo i izvuku iz tog nečeg do sada nedostižnog. Disciplina i zamena loših navika sa dobrim navikama, vreme pokaže svoje i vreme ti pokaže koliko će ti to biti jedna od najbitnijih i najboljih odluka u tvom životu. Napišite u komentaru šta vi mislite o lošim navikama, da li imate loše navike, da ste uspeli da ih rešite. Ako se nisi subscribe-ovao, obavezno radi to kako bi pratio svake srede i subote novu epizodu Hustle Player. Vidimo se, ćao!